počastovana sam što misliš da još uvijek imaš ponešto od mene da dobiješ, ali ukoliko ti smatraš, a ti si tako jedna vrlo, vrlo vešta osoba, možda ćeš nešto novije izvući. Toliko ste izrudarili, malo. Onako rudnički i udarnički, ja vam se zahvaljujem i nekako mi je lakše i mogu da se otvorim jer su u pitanju prijatelji.